Kad bi otišla, sama bi se preko Bosne. Pozdrav svima, evo još jedan tutorial. Mnogi su mi pitali kako da naprave sliku na ime Kimi na nekim stranicama lakim. Da imate lijepu sliku, znači lako i prosto. Jednostavno odete na pretraživač, bilo koji želite. Potrebno je ukucati ime Kimi, ostavit ću vam u deskripciji link. Znači jednostavno nađete stranicu. U toj stranici imate ponuda svakakvih i svačega. Ovako pregledajte sve što vas interesuje, koje detalje, tako da bi tako dalje. Kažem vam još jedan put, mi je teško, evo pogledat ćemo sve kompletno, znači sad te ja ne tražim puno, zavisi to kako šta voli, jednostavno naćemo neku prikladnu kategorije, recimo šta je, hajde recimo ovo s avionima, lepo kliknemo na tu slikicu, još jedan put levi klik na tu slikicu. I ona je sad traži, znači stavlja je na desktop. Ponovo na ovaj kvadratić, ponovo ovaj klik. I sad ćete ono pitati odakle da uzmeš slikicu. Ti će slikicu spremiti gdje već stoji. Klikneš na tu slikicu, opet levi klik. I klikneš na otvori, levi klik. Sve radi levi klik. I sada se te ukomponuje slika. Znači levim klikom se smanjiva ili povećava, zavisi da li može ili ne može jedna slika, sve zavisi od pozadine. Znači, evo, ja sam stavio jednu sliku i sad, kad to se sve završi, levi klik opet na save. Normalno je Kimi ili bilo koje te stranice za pravljenje slika, mogu da se loguješ i da one ostanu u trajima kod tebe na svom profilu. Evo te slikice, znači može direktno da se ubaci ili na Facebook ili šta ne znam, a možete direktno i da je skinete. Piše vam sve tole, znači šaljemo na Facebook. Evo, logujemo se na Facebook i to bi bilo sve to. Ili jednostavno dupli je klik na nju, na sliku dupli je klik i sad šaljemo ili na Twitter ili na Facebook, ili hoćete da štampate odmah ili hoćete da je ubacite gdje želite vi, recimo ja ću na desktop, znači levi klik ovdje dole i evo je skinuta na desktopu, idemo na desktop, tražimo je, dupli levi klik i to je to. To se ta slika može i da se obrađiva sa nekim šta je svojima i tako dalje i tako dobro. To bi bilo sve za danas. Veliki pozdrav sa Miran Kutog tutoriala.